Back once again for the Renegade Master. So Ćao. Good, baby, baby. Baby, baby, dobroveče, braći i bratanice, divni, dobri, vredni, radni, pomalo, poštenje narode, Balkana, dijaspore, Dr. Candy, Dr. Panda, Čorba i Teodora večeras ovde sa vama. Nešto smo slabo pročekulali i časkali o reality, ali računali smo na to da ste otprilike imali sve odgovore na sva pitanja u Narod pita i tako dalje, tako dalje. Bili ste im dostupni, mogli su vas pitati šta hoće, a moći ćete da ih pitati u nekom narednom periodu kada izađe pesma, kada se pokrene emisija Gastrohood. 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 Kada se pokrene, onda ćete imati prilike da je to, da opet će doći kod nas i pitat ćete ih šta hoćete. Drugari, mi sad igramo kviza. Upoznat ćemo naše takmičare 0677-300-300. Jelena, jesi tu? Jelena? Ćao. Ćao, gde si? U što se dere, Jelena? Fajku gađaj. Grlata. Kući nisi. U kafić. U kafić. U kafić piješ limonadu, u kafić. Ne gledam ni jednu emisiju. Ne, pijem toku čokoladu. Piješ toku čokoladu? Idemo, be. Daj meni dva reda, bat. Ko je na drugoj liniji? Čekaj da ti upoznamo protivnicu. Nina na drugoj liniji. Nina na drugoj liniji. Nina, jel te vozi, Nina? Kako te vozi, brate? Nina. Odakle si ti? Nina. Nina, Novi Beograd. Jel te zimo, a? Nina... Nina zemlji. Mali, koji blok? Pet. Blok 63, paviljoni, fontana, bravo, lepo. Šta, kradonačno. Baš sam danas bio tamo, nećeš verovati. Da. Slučajnost. Znamo, to smo absolvirali u prošlim epizodama. Da, okej. Uključenjima. Dobro, znate kako šta funkcioniše? Dakle, prva kategorija kviza 3 za 3, ostanite tu. Gdje jeste? Ajmo, 3 za 3. Ja, hoće ova, znači, iz nehata da mi napravi problem. Ne poznajem ribu ovu, odmah da se ogradim. Ajde, recimo, pošto nas možda gledavanje. A normalno da nas gleda, da odim kući mi iskopa oči. Tri za tri. Po tri pitanja. Po tri pitanja iz pregledana koji ste mi prilazili da gledate večeras, bla, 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 sve znate kao veliki. E, to je to. Hoćete vi prvi ili prvi? Šta kada, normalno, Jelena i ja, brate, to je moja tamoča. Pa da, Milošević. Jeco! Tu sam. Ajde, prošle godine ti Candy, gledaj ovo, mater. Ajde ti prvi. Ipak ću ja prvi. Nina, slušaj, prvo pitanje za tebe. Slušaj. Kako se zovu dvije nove zadrugarke? Dvije. Dve. Ove posljednje dvije što su ušle. Jo, recimo. Mama moja. Pošto prošle godine, evo recimo, Čorbe bio novi zadrugar. Mirite panda. Zovu se Martina i Češko. Spor internet. Kako? Sandra i Martina. Tačno, ali malo je dosta vremena isti. Nema veze, ajde, pogledat ćemo kroz prste, jer je fontane, šta god. Drugo pitanje, Jelena. Kako se zovu dvoje zadrugara koji su napustili zadrugu? Zoti Šumadinac i Vladana Zlatanović. Jedan, jedan, idemo dalje, ajmo, brzo, brzo. To je bio brzo odgovor. Slušaj pitanje. Quickly, man. Sa kojim zadrugarem je Sandra Čaprić provodila najviše vremena tokom ovog vikenda? S kim je Čaprila? Čaprila. Sa carem. Sa car, tako. Tačno odgovor još jedan. U pauzama kad se nije svađao sa određenim zadrugarima. Jelena, koji zadrugar je završio u zatvoru? Marko Osmakčić. Marko Osmakčić. Nina, slušaj. Koja zadrugarka se rasplakala i progovorila o svojoj djevojci? Aleksandra Kostadinović. Tako je. Tačan odgovor. Znači, nije mogla više da trpi, bilo je dosta Dinović, da. Na mokica, da. Normalno, normalno. Ostavi Jelenu da odgovori na pitanje, prestani da priča. Konstantno. Jelena! Koja zadrugarka je prišla Viktoriji pa je priznala da je ona doživjela isto, slično, tragično... Okej, Mija, bravo. Dok devojčice, malo sačke završi pitanje, znači te ono, pa onda odgovoriš. Smo se dogovorili kao pitanje, se završi, pa ti kao možda Mija, ne ova. Pa ti onda odgovoriš da ne ispadne kao da sam ti slao. 3-3 je, znači da ne bude kao da sam ti slao odgovore. Je. Idemo na trivia, molim vas. Idemo. Trivia. Šta trivia? E dobro, trivia je isto po tri pitanja, s tim da ovdje koristimo vaše znanje o reality programima, od vatre pa do ovog momenta. Ovoga puta prvo mi krećemo. Jelena, brate moj dobri, na kojoj farmi je učestvovala Zorica Bruce Lee? Neko je radi projekat pa će se vratiti na Kosovo. Dvojka. Dobila je kuću, pa treba smešta. Tako je, pa to dva, tačno odgovor. Dobro. Slušaj sljedeće pitanje, Nina. Koje mjesto je zauzeo Dragan Marinković Maca na farmi 2?
Jao, lijepo. Drugo. Tačan odgovor. Sad ti šalješ pitanja. Sad ću mora. Da budemo kvit. Ajde. Drugo. Jelena, Jelena, koja pevačica i učesnica Zadruge 2 je poznata i po pojavljivanju u filmu Tesna koža 2? Kako pitanje? Jasmina Medenić. No. Da li Nina možda zna? Nisam čula pitanje. Aj, brzo ću ga ponoviti. Znači, koja ja pevačica i učesnica Zadruge 2 je poznata nema, i po pojavljivanju u filmu pa ne, Tesna koža 2? Pa što? Nina! Ok, vrijeme je isteklo. Ćao, ajde. Slušaj sljedeće pitanje. Vi jeste, evo. Na kojoj farmi je učestvovao Filip Đukić? Đilip Fukić. Ma na sve je jedno. Nije tačan odgovor. Jelena, na kojoj farmi? Tri. Tri? Da, da, tada imao 7 godina, ima smisla. Godina. Jebate. Jelena! Može tamo neko da se ne dere, molim vas, upozorite znači. Koji pevač i učesnik Zadruge 2 ima duet sa Lunom Đo, gram po gram se zove? Savo Perović. Savo Perović, gram po gram, brato. Nina, na kojoj farmi je učestvovala Ljuba Pantović? Je to za mene? Za Ninu. Ne, ne, za Mimu. Mimu. Mima, Mima. Mima Karadžić, kao Mima. Nina, za tebe normalno. A za mene Ljuba Pantović, trojka. Ne. Da li ti, Jelena, znaš? Farma 2. Farma 2 nije tačan odgovor. Koji je rezultat? Imamo li ovo? Da li ćemo ići na istinu ili laž? Verovatno nećemo jer nema potrebe. Ićemo direktno na mindfuck, obzirom da je... 4-4. Ne možeš biti 4-4 nikad u životu. Kako 4-4, brate? Ne možeš biti. Će vodi Jelena sigurno dva razlike. Ovo je strašno. Ne bojkotujem te, Mila, nego... Mila, ne možeš. Da. Ništa, ajmo... Evo. Imate po pitanje da navedete, znači koja bude imala više sastojaka, gdje je onaj papir, čorbice, evo ga. Koja bude navela više sastojaka koje su imali oni na početku emisije, ne odgovara na mindfuck pitanje, tačnije ali, ide u prednost. Ajde da idemo cik cak pa dok jedno ne pogreši. Jedna nabroja, brate. A šta će ako ova nabroji sve, šta onda... Pa neće sigurno nabrojati sve. Ajde, isto. Dobro, ajde vidim. Ja da krenem. Ko? Aj, kreni kogoda. Nina, ajde, ajde. Nina. Ovako, bosiljak, finski but, paradajz, paprika, bruskete, ako se to računa. Ne, to je ispalo na kraju, ali dobro. Dobro, to je ispalo na kraju, ok. Beli luk, crni luk, ulje, začini tamo, ne znam, pešun, mirođija, šta je sve, bučka, origano, verovatno iz onih kesica, to nisam gledala. Šta još, čekaj. Vreme ti je isteklo. Osam. Jelena, osam si nabrojala. Jelena, ajmo. Ne znam. Četiri dana Kotor je osvojila ova proštene. Pa, brate, pošto si u kafić, sedi, uživaj. Šta da ti kažem, gospođo. Sad ćeš da odgovaraš na mindfuck pitanje. A nema ni potrebe, ovo je bilo mindfuck. Ako nisi pratila emisiju, gubiš pravo na to. Hvala. Hvala vam Obama ili Obema ili Obama, kako se kaže, ne znam. Obama. Što bi Obama rekla jednom i drugom, Marija Kulić, tako... Jedan i drug! Veliki pozdrav za vas, Jeco, nemoj čujemo da se ljudi... Čujemo se opet, ne. Čujemo se opet, ti sam... I ko je pobjednik, nisi rekao pa... Nina je pobjednik i sa njom se čujemo sutra, a sa Jelenom nećemo više ovog mjeseca. Mislim, može da priča s nama, ali ne može da učestvuje u kvizu. Zvaćemo u 3 ujutru da vidimo dalje normalno. Ljubim puno, čujemo se. Kendija ljubi, Kendija, nemoj mene ljubiti. Ćao, čujemo se. Nećete, ajde, čao. Ćao, čao, hvala, čao. Nemoj da se ljubimo, vidi kakaj. Eto, izvukao si se, izgledalo je kao da se ni ne znate. Šta kažeš? Reku, izvukao si se, izgledalo je kao da se ni ne znate ti Nina. E, drugari, to je to, imamo još jedno 3 minuta do kraja emisije. Ma, brate, znaš kako mi je bilo lepo, znači mnogo mi je žao što se rastavimo, brate. Inače, 3 sate trajala emisija, jel vam kao... Da. Jako je brzo prošlo, dinamično je bilo, evo. Samo da kažemo ljudima, ne znam da li ste to spomenuli kad sam ja izašao na kratko pa sam se vratio. Znači, spremali su klopu, ko nije pratio i nije vidio taj deo, zašto je studio ovakav. Spremali su klopu, zalepili smo im ruke i mogli su koristiti po jednu ruku oboje. Za pola sata su napravili hladno predjelo, glavno jelo salaticu i sve to aranžirali da izgleda vrh i bez ikakvih ono fleka i bilo čega, opekotine i to. Neka što izgleda nego što je i ukus. Onda su skinuli ovo, da, bilo je preukusno. Onda su skinuli ovo, čorba je uzeo ostatak mesa da napravi i uspeo se i seče.
Što samo govori da nigde bez Teodore ne treba da ideš druže. Da, evo, stvarno sam se sekao kad sam sam spremao seba. Tapiraš? To je živa istina, a braća su pojela sve što je tu bilo, tako da verujem da je bilo uspešno naše kuvanje. Tako da uskoro ide emisija. Da, gastro, hud. E, braćo, hvala vam na pozivu, mnogo ste dobri, energija, kida, brate, spržili ste me na samom početku, držalo me do sad i žao mi je što ću da uskoro napustim to sa Teodorom emisiju, ali zvaćete nas ponovo, a? E, brzo ste tu ponovo. Vidimo se za desetak dana. Čekamo spot i onda... Divni ste, tad ćemo malo više da pričamo i o realitiju i tako dalje, tako da pratite, imate zadatak. Sve što nismo rekli, sad rećemo za desetak dana. Da vidite i ko su vam favoriti, ko vam je simpatičan, nije... Meni je car. Samo da ispratimo. Car do pobjede, ja od sutra glasam, 30 evra dnevno za cara. 30 evra, ima se, a? Pa dobro, skromno. Skromno, to se kaže skromno, dobro. Hvala vam, pratite razvlačenje, sutra ujutru od 7 do 10. Biće dosta jaka priča, to reportaže, ludila, čuda, Filip je nas snimao neke silne ankete. Gledat ćemo i to, nemojte ništa se brinete, tako da se vidimo ujutru. Sutra uveče isto poprilično jaki gosti ovdje u emisiji Pitan za druga. Da, otkrivamo, da, ne otkrivamo ništa, a? Da kažemo koga boli ovo. Da, otkrivamo jer ako misliš na to što ja mislim da misliš, to smo odložili. Odložili smo. Pa zato vidiš da ne otkrivamo, bolje da ne otkrivamo. A bolje da ne otkrivamo. Šta ti priča da otkrivamo? Pratite nas na Red, ovaj sad pitan za drugi i to ćete vidjeti sve ko šta kad dolazi i ostalo ili na Red portalu i sve ostalo. Zapratite me na Instagramu, mog psa isto. Stavite nekad naše Instagrame, ono tokom emisije, kao nas neko da zaprati. Jer Ana Radulović ima, koliko nas vidite, 147 milijada ima Ana Radulović i juče je počela da radi. Ko vam je ovdje bio kad je bilo teško i najteže? Kao koliko radite svaki dan, ona dođe jednom nedeljno 160.000. Anu Radulović, poštujete više nego rad. Dobro, sutra kad budemo izašli napolje, sve ćemo da vidimo se. Sravaš bilo. Smrda pas na Instagramu, zapratite profil mog psa, treba mi tamo, mi znači. Ajde, volimo vas. Hvala vam, ljudi, volimo vas. E, braćo, hvala vama, svako dobro, pozdrav za našu podršku, za sve enklave. Vidimo se uskoro, braćo. Pozdrav. Sve veli nacije, što bi rekao Biza. Ćao. Uđi, brate, ajde. Come in, man. Uđi, jedi, stovaj.